Postoji jedna legenda, to su često i nama pričali, kad god bi se upustili u neku pećinu na Devici, kaže, rešio Bog da siđe sa neba na zemlju i bio se prerušio ovčara, čuvao je ovce, međutim, dok je bio gore, ponestalo mu je vode i bio je jako žedan. U nekom trenutku prošlo je 7 lepih devojaka koje su nosile korpe sa šumskim jagodama i on je jednu od njih zamolio, dajte mi molim vas jednu jagodu, ja sam mnogo žedan. One su mu rekle, beži bre stari, nemamo mi vremena da se bakćemo sa tobom, i sve one preskoče tog starca i odu dalje. Nakon nekog kraćeg vremena ide jedna devojka koja je imala je krivu kičmu, nije bila lepa, imala jedno zatvoreno oko i tako dalje i jedva je nosila tu korpu sa jagodom. Bog je isto zamolio da mu da jednu jagodicu da se osveži i ona je rekla, evo vama cela korpa, ja moram da stignem drugarice, neće da me čekaju. Bog joj reče, nemoj da se brineš, ti nećeš da ih stigneš, ti ćeš da ih prestigneš kada budeš došla tamo. I ona stvarno, nakon nekoliko metara je zatekla tamo 7 okamljenih statova. To mesto postoji, to mesto se zove Devojke, ali priča kaže dalje. Ta devojka koja je bila takva kakva jeste, jedan put je postala lepa, porasla je duga plava kosa, bela haljina, vinula se u nebu i naredila je nebu da pošalje munje i gromove da izbuši celu planinu u vrtačama, pećinama i jamama. Da se svako ko se nađe na toj planini bude proklet. I upravo po toj legendi ta devica je dobila, planina Devica je dobila ime po toj devojci. Nije baš srećen kraj kao u mnogim bajkama, ali je svakako zanimljiv.